Poštovani gledalci, danas sa nama Olivera Šiljegović, inače bivša manekenka visoke mode i modni dizajner. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Kako si? Odlično, evo, kako ste vi? Decembar nam je, pa smo onako malo euforični. Jeste, da, već je počela ta euforija novogodišnja. Da, kod tebe se radi non stop, nema stajanja, nema pauze. Decembar je posebno onako radan. Da, da, sad pred novu godinu, verujem da se mnoge žene sređuju za najluđu noć. Naravno, da. Ceo decembar je onako pun nekih događaja i eventa, tako da je ženama uvek potrebna jedna haljina više u decembru. Kako ne? I odela. I odela, naravno. Moram da pohvalim to belo odelo, to je inače iz tvoje kolekcije. Jeste, jeste, to je prethodna kolekcija. Da. Pre nego što počnemo da pričamo o revijama i tako dalje, ajde da se podsjetimo kako je bilo i kada si krenula da se baviš manekenstvom. Više od decenije si se bavila, tako, i obišla si, da kažemo, ceo svet. Pa jeste, da. Ne baš ceo svet. Ne baš ceo, ali skoro. Ali počela sam sa 16 godina na nagovor prijateljica tada iz srednje škole da se prijavim na elit modelog izbor, tako sam i uradila i ušla u uži izbor tih 12 devojaka, čini mi se tada da je bilo. I tako sam počela da raduckam po Srbiji, jedno dve godine sam radila ovde pre nego što sam dobila prvi plasman za Milano i tako sam sa 18 godina otišla u inostranstvo i najviše sam vremena provela u Milanu, tamo mi je negde bila baza. Putovala sam dosta i po Aziji, Kina mi je tamo bila baza, tako da sam nekako te dve lokacije onako najviše... I verujem da si tamo pokupila sve ove, da kažemo, fore i fazone što se tiče mode. Pa kroz modeling se i rodila ljubav prema modi i prema dizajnu generalno. Da, verujem da tad nisi ni slutila da će se baviti time. Pa ne mogu da kažem da nisam slutila. Negde sam... koliko god da sam želela kao devojčica da kažem da se bavim modelingom i koliko god da me je to privlačilo, nekako sam uvek znala da želim nešto više od toga i s obzirom da sam lav u horoskopu, nas lavove privlači kreativa, tako da sam negde uvek osjećala da bi možda to bio neki moj put kroz čitav taj, da kažem, put modelinga. Tako da sam negde uvek prikupljala baš tako te ideje, više sam nekako gledala u dizajnere, divila se njihovom radu i tako mogu reći da se tako i rodila ljubav prema ovom poslu. Kako je to bilo iskustvo za tebe tih, da kažemo, 10 godina, putovala si, nisi živela u Srbiji, maltene, tako? Da, pa bilo je lepo iskustvo, zaista taj neki period, moram da kažem da nije 10 godina, bilo je malo manje od 10 godina. Ali zaista jedno lepo iskustvo u tom periodu, nekako stekla sam dosta poznanstva, dosta prijateljstva koje negujem i danas. I baš je taj period, zapravo, hoću reći, baš je u tom periodu odgovaralo da se bavim modelingom, da širim mrežu poznanstva i eto. I obišla si nešto što možda ne bi ovako, ili tako? Tako je, naravno, da. Bila sam eto, recimo, na kineskom zidu, što retko ko je, ne imamo baš priliku da... Ili ima još nešto neobično što si obišla? Pa, eto, to bih rekla da je možda najneobičnije kineski zid. Da. A koje su revije, onako, da kažemo, ostale zapažene tamo u inostranstvu, a da si ti bila učesnik? Pa recimo ja bih najviše izdvojila Laquan Smith, to je američki dizajner koji tada kada sam radila, njegovu reviju sam radila na Fashion Week u Dubaju i on tada još uvek nije bio toliko poznat i uticajan kao što je danas recimo, danas ga nose svetske celebrity face, tako da to je recimo Michael Sinko isto, on je isto poznati svetski dizajner, tako da eto te dve revije mogu reći da su mi onako ostavile najviše upamćene. I kako iskustvo nosiš odande? Šta si pokupila i koliko smo mi ispred njih ili iza? Pa definitivno iza. Mnogo iza. Šalim se malo, da. I koliko stižemo da pratimo te, da kažem, i trendove i sve što se u svetu? Ja mislim da se Srbija u zadnje vreme dosta modno budi i mislim da dosta žena, da sve više i više žena uspeva da eksperimentiše sa modom, što ranije nije baš bio slučaj.
ali smo i dalje nekako zatvoreni i nekako više volimo da kopiramo jedni druge nego što dajemo sebi više slobodu. Više neke komercijalnije stvari, da kažemo. Da, nego što dajemo sebi slobodu da nekako izrazimo sebe i svoj identitet kroz oblačenje. Mislim da još uvek smo tu onako zatvorene po tom pitanju, dok je to u svetu malo drugačije. U svetu se ipak više ceni kad ste jedinstveni i drugačiji nego kada kopirate nekoga. Uh-huh. Puno je dizajnera trenutno na tržištu. Yes. Kako se izdvojiti? Ti si se izdvojila na neki način, da kažemo, pa, i jesam, tim nekim modelima, haljinama i tako dalje. Da, pa ne znam kako se izdvojiti. Ja mislim da je najbitnije da budete svoji, da budete jedinstveni i da radite to iz srca i da nekako prosto sami ćete ostaviti pečat na to što radite i to će ljudi prepoznati. Šta je tvoj lični pečat? Šta su ljudi rekli, wow, Olivera, to je to? Da, pa ne znam, nekako žene koje dolaze kod mene najviše se dive tome što su tako jednostavni i svedeni modeli, a opet potpuno drugačiji, inovativni i nešto što se ne viđa kod nas. Da. I kada si završila manekensku karijeru, da kažemo, tada si krenula da se baviš dizajnom ili uporedo? Kada si krenula sa dizajnom? Da, da, da. Napravila sam pauzu neke 2 godine kada sam prestala da se bavim modelingom, pre nego što sam ušla u dizajn. Završavala sam fakultet, posvetila se ispitima i negdje onako istraživala sebe još uvek šta je to što ja želim. Bilo mi jasno da više ne želim da se bavim modelingom. Od uvek sam želela da se isprobam u dizajnu, nisam znala kako da počnem sa tim. I nekako kada je došla korona i kada je došao taj period gde smo se svi zatvorili i imali vremena da se bavimo sobom, tada sam rešila, ok, to je to, sada ću da se posvetim ovome i da vidim šta mogu u stvari. I tako je bilo, objavila sam par nekih haljina na Instagramu, otvorila Instagram stranicu. I tako je počelo sve da se razvija munjevitom brzinom, bukvalno. Žene su prepoznale to? Žene su prepoznale od samog starta, bukvalno, i tako je počela potražnja. Malo po malo, naravno, prvo su tu krenule stilisti javne ličnosti, zatim i kako se stišala korona i sve potražnje za haljinama porasla, tako da... Da, pročitala sam da je tvoja misija inače da haljine vratiš u modu. Pa jeste, jeste, da. Zašto? Misliš da ih je sve manje i manje ili kako? Da žene pa ne, u manje stvari, nose haljine? Da, više da vratim tu eleganciju u modu, ne haljine, nego eleganciju. Mislim da su žene previše živimo, žene previše pokušavaju da se izjednače sa muškarcima. Mislim da super je što žene imaju mogućnost da rade i da se obrazuju i da budu, da kažem, ravnopravne sa muškarcima u tom smislu, ali opet žena treba da bude žena samo svojom pojavom i treba da se ponosi time i tako treba i, mislim, da kroz oblačenje pokaže tu svoju nežnost i eleganciju. Dobro, Olivera, i onda si krenula i sve je to krenulo kako treba. I onda si došla na ideju da imaš svoju reviju. Kada se to desilo? Pa to se desilo zapravo pre nekih, hajde da kažem, mjesec dana, baš se onako... Zapravo, naravno, od samog početka ja znam da me to čeka i otprilike onako gledam šta i kako, kad bih mogla da napravim prvu samostalnu reviju. I presekla sam pre to bukvalno mjesec dana. Pričala sam sa organizatorima, igrom slučajeva znam neke ljude koji to inače rade, naravno kroz svet modelinga i sve. I... Koliko ti znače ti kontakti? Pa naravno da znače, naravno da znače, dosta, da. Tako da, eto. I onda si krenula organizaciju? Onda smo, da, popričale šta i kako, koliko vremena bi trebalo, koji je budžet, kako bismo to sve mogli da sprovedemo u delo. Jedno po jedno ispostavilo se da u stvari stižemo i možemo i onda je sve to bilo onako bukvalno na brzinu, ali smo napravile takav događaj zapravo da se, evo, već 4. dan priča o tome i da svi koji su bili kažu da dugo nisu bili na kulturnijem događaju, da je toliko bilo... Dobro, ispričaj nam kako je bilo, kakve su bile ovacije publike. Mi ćemo naravno ovom prilikom i pogledati kako je bilo. Da. Imaćemo snimak i slike. Pričaj nam kakav je bio taj moment. Ti si vjerovatno bila u backstage-u. Ja sam bila u backstage-u sve vrijeme i otprilike nisam ni ja mogla da zamislim šta je to što me čeka kad izađem na scenu.
Jer smo dosta ljudi pozvali, neki ljudi su otkazali u zadnjem momentu i tako. To se uvijek dešava, da. Tako da nisam do kraja ni znala šta će se desiti. Uglavnom, ja sam bila zauzeta manekinkama, haljinama. Tu je opšte ludilo u backstage. Imala si tremu? Imala sam, da. Ja sam jako veliku tremu. Jer je to, da kažemo, prva samostalna revija. Jeste, prva, da. Tako da, ništa, kada sam izašla na scenu da se poklonim, shvatila sam koliko je u stvari ljudi tu došlo i baš mi je bio onako puno srce, baš je bio jedan izvanredan moment. I ništa, nakon toga, evo i dalje primam poruke, pozive, pohvale, da. Što se tiče same revije, kako je bilo, i kažem da su baš ljudi pohvalili da je baš onako na nivou, da je u skladu sa mojim haljinama i onim što predstavljam. I generalno čitava ta publika koja je bila tu, je onako jedan baš kulturni svet, i jako mi je drago što je to tako. Šta si predstavila tačno? Predstavila sam novogodišnju kolekciju za 2023. To su naravno uglavnom haljine. Ja se trudim i da ubacim odela. Mada i dalje nekako su me žene od samog starta povezale sa haljinama i onda je jako teško sada proširiti tu priču, ali da, to je dakle novogodišnja kolekcija. Ima malo šljokica. Ja inače šljokice izbegavam u svojim kolekcijama, ali Nova godina to dozvoljava, tako da bilo je tu mali šljokica, malo perija. Kakvi su to materijali? Ko su žene koje nose tvoje haljine? Pa žene koje nose moje haljine su žene koje su malo slobodnije da negde izraze sebe kroz oblačenje. Mislim da imam ja često i klijentkinje koje ipak traže da se to nešto što ja, neku moju haljinu, da ipak je malo zatvore, da je malo prilagode sebi, što ja naravno uvijek izađem u susret. Ali pre svega, sve ove moje kolekcije su pre svega namenjene ženama koje ipak onako su sigurne u sebe. Dobro. I kaži mi, neki od naslova su bili od svetske modne scene do sobstvenog brenda. Verujem da ti prija, pošto jesi bila na svetskoj modnoj sceni i došla si do svog, da kažemo, brenda. Koliko si ponosna na sebe, a verujem i tvoji prijatelji. Ko ti je najveća podrška? Pa najveća podrška mi je porodica, naravno. Onda i prijatelji, zaista onako neki uži krug prijatelja koji veruju u mene od samog početka. I mogu reći da možda čak i da kažem, ajde, posle porodice i prijatelja, u stvari jesu baš ti klijenti koji dođu toliko oduševljeni i opet se vraćaju i toliko ljudi koje prvi put vidim koji me hvale i hvale to što radim. Onda stvarno znam da radim to kako treba. Da to ti je jedan vetar u leđa, što bi se reklo. A kaži mi, kakvi su bili sami modeli? Koje su boje bile zastupljene? Šta je to sada u trendu? U trendu je ljubičasta. Sve nina se ljubičaste. Pogodila sam. Tako je. Je baš ta boja. Tako da nekako sam se fokusirala najviše na tu, naravno crno nezaobilazno u novogodišnjoj noći, malo one lime boje, ja je tako zovem, ona kao boja limete, da, tako da to su eto te tri boje, da kažem, koje su se provlačile kroz novogodišnju kolekciju. Da, ne mora sve da bude tamno, zima i tako dalje. Naravno, da, uopšte ne mora. Moramo malo da razbijemo to. Možemo da se igramo malo sa bojem. I kako se zvala revija? Epoh. Zašto? Kao epoha. Pa zato što kao da htjela sam da ta revija u stvari predstavlja kraj jedne epohe i početak druge. Zapravo moment u kom smatram da se moj brand i ime diže na jedan viši nivo. Divno. I da li tvoji modeli mogu da se nose i svakodnevno ili je to namenjeno samo za novogodišnju noć, za te praznike i tako dalje? Pa, neki modeli mogu da se nose. Ja sam se zaista trudila da ovu kolekciju onako prilagodim ženama da bude što nosivija, jer ja kroz dizajn se malo onako zaigram, pa često i dizajniram nešto što baš i nije tako nosivo. I onda mi često prebacuju, lepo je, to je sve super za slikanje i za ostalo, ali mi to ne možemo, gde ćemo sa tim? I onda sam se trudila da se malo onako spustim na zemlju i da ipak ponudim nešto što će žene lako moći da ponesu. To je uglavnom za ovako neke noćne provode i događaje, međutim ima dosta i haljina koje mogu da se ponesu i na nekim dnevnim varijantama, tako da...
Da. Da. Mnoge poznate dame su nosile tvoje modele. Jeste. Martina Vrbos je recimo i pevala tako na reviji. Šta je obukla ona tada? Obukla je crnu jednu haljinu iz prošlogodišnje kolekcije, novogodišnje. Crnu sa šljokicama, prelepa haljina koja njoj stoji izvanredno. Divno. Da. I ko je još učestvovao i ko je došao na reviji? Na reviji je od poznatih ličnosti bila Vesna Da Vinča sa misicom, trenutno aktualnom, Anjom Radić. Mislim, dakle, da podržala te, sa te strane, da? Bila je Snežana Dakić. To je to što se tiče poznatih ličnosti. Ja inače sarađujem sa dosta naših poznatih ličnosti, međutim, tako se namestilo da dosta njih je bilo sprečeno da dođu ili su bili na putu ili su radili. Da, na tvojim društvenim mrežama, Olivera Atelje, možemo vidjeti mnoge glumice, Eminju Jahović, je li tako? Jeste. Koliko uspete da, kako sarađujete s obzirom da ona živi u Turskoj? Pa uglavnom preko stilista sarađujem sa javnim ličnostima, sa nekima imam direktan kontakt, ali uglavnom preko stilista, tako da sa njima sam u kontaktu konstantno kada dolaze, kada im treba nešto za koji datum i tako dalje. Tako da oko mera, oko svega sam sa stilistima. Da li biraš sa kim ćeš sarađivati ili? Pa ja biram, da. Da, morala sam nekoliko puta da odbijem nešto što nije u skladu sa mnom, prosto s onim što ja predstavljam, ali zaista volim da izađem u susret većini, uglavnom kada je to u skladu sa mnom, nije nikakav problem, zaista. Divno. Kaži mi, kakvi su sada planovi? Šta sada planiraš? Dakle, jedna epoha se završila, kako si rekla. Kada će druga epoha? Pa, druga epoha počinje, evo da kažemo, od prolećne kolekcije. Znači, to je sada kada se završi. To se uveliko radi već, je li tako? Pa već pripremam se sa idejama i svim. Nećemo još početi sa proizvodnjom. To je tek nakon praznika nas čeka. Ali, eto, znači to je od proleća, od marta negde, kraja marta planiram da izbacim kolekciju i planiram da se počnem polako da se širim i na inostrano tržište. Divno. Tamo imaš kontakte, tako da samo napred. Hvala ti još jednom i ostale si mi dužna, samo šta obući za najluđu noć? Recimo, kad bi birali iz tvoje kolekcije. Pa sad ja ne mogu da, to je kao da me pitate koje dete više volite, pa sad ne mogu da izaberem. Ajde, ovako po bojama, šta je dozvoljeno? Pa eto, neka, recimo, ajde, ne znam, možda... Ja volim da se u novogodišnjoj noći žene osjećaju slobodno i da se igraju i da prosto obuku nešto što ne bi inače. Tako da, evo, recimo, imam jednu onu crnu providnu haljinu od šljokica, zašto da ne, ispod koja možete obući donji veš, duboke gaće koje su sada moderne, preko nabaciti neki crni sako, eto čisto da ne budete gole, što se kaže, ali mislim da... Ali posle 12 može i sako da se skine. Pa što da ne. Hvala ti puno, bila si divna i vidimo se naravno kada budemo najavljivali i tu prolećnu kolekciju i neke nove modele. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje.